Akcija prikupljanja elektronskog otpada uspešno je prvi put sprovedena na području Kanjiške opštine. Prikupljanje elektronskog otpada opština je organizovala u svih 9 mesnih zajednica, a završena je u subotu u Kanjiži. Ovo je sad prva akcija, može se reći istorijski prva, jer do sad nikada nije organizovana ni u sličnoj formi. Osim što je društveno korisna i u oslobađanju od opasnog otpada pod kojim se kategorizuje elektrootpad, možemo reći da je i edukativna. Sad, što se tiče same akcije na teritoriji opštine Kanjiža, mogao bi reći bravo opštini Kanjiža. Bilo je negde možda malo slabijih mesta gde je manje donošeno, ali recimo evo sad imamo od jutros jednu kontinuiranu akciju gde se vidi da su građani jako savjesni. Inače, osim toga, po slučajnom saznanju, a uklapa se u celu akciju, juče je bio Međunarodni dan sakupljanja elektrootpada, što recimo, da budem iskren, nisam ni znao, ali eto, negde, verovatno, iste instinkte imamo. Sakupljano je na 9 mesnih zajednica na teritoriji opštine Kanjiža. Do sad je sakupljeno, evo sa zaključno sa sada, je sakupljeno nekih 1550-1600 kila, što znači da će verovatno do kraja akcije, do danas do 12, i sa onima koji su najavili po čiji ćemo elektrootpad izaći u susret i odneti im, će biti preko 2 tone. To je za jednu malu opštinu veličine Kanjiže, a i mereno većim opštinama, to je više nego dobar rezultat i u broju i u kilaži i u odgovornosti građana, tako da sve u svemu zaključak bi bio da možemo biti zadovoljni jako sa ovom akcijom. Ovo je sad prvi put, gledat ćemo da i u buduće nastavimo. Za verovati je da ukoliko se akcija uzme neki kontinuitet, ona će biti sve masovnija i gledat ćemo da u budućem periodu uključimo odmah od starta i predškolske i školske ustanove gde ćemo održavati neke edukacije na ovu temu. Građani su se odazvali akciji da se oslobode starih televizora, zastarele informatičke opreme i drugih uređaja. Pridružila joj se i Nada Kostić iz Kanjiže. Veoma sam se obradovala kad sam čula da će da se organizuje, zahvaljujući lokalnoj samoupravi i članu Veća za zaštitu životne sredine i naravno predsedniku naše opštine koji je podržao ovu akciju, jer ja smatram da je ova akcija ne samo značajna, nego je i humanitarna, jer ljudi ne razbacuju te elektrootpade i možda može i da se iskoristi, ako jedan šraf, jedan šraf. Tako da je to veoma korisna akcija i nadam se da će i nadalje da se to uče. Čega ste se vi oslobodili u ovoj akciji? E pa, oslobodila sam se od kompjutera, kako se ono zove, glava. Zatim sam kućište. Imala kućište, da. Zatim sam imala neki stari telefaks, imala sam jedan štampač i jedan stari televizor. Tako da, zbilja mi je samo zauzimalo mesto, a i ne trebam. I jako, jako mi je drago što se ovo organizovalo.